Jubilarni 35. Beogradski maraton pod sloganom Prijateljstvo na duge staze biće održan u nedelju 15. maja sa startom u 8 časova. Na najvećoj sportskoj manifestaciji u Srbiji učestvovaće 6700 takmičara iz 70 zemalja, a posle dve godine vraća se i trka zadovoljstva. O prijateljstvu, maratonu i sportskom duhu razgovaram ovog petka s glumcima Ivom Milinčić, Markom Todorovićem i Aleksandrom Vučkovićem i direktora maratona Darkom Habušem. Kolika ekipa, dobro vi meni došli, sportski duh vrca na sve strane i sa desne i sa leve strane, ali da će puca i vrca i sve. Bolje ovaj sa leve. Bolje ovaj sa leve. Pa hajde da vidimo sad već kad imamo direktora tu, da mi odmah proverimo direktore, da li je tačna ova brojka od 6700 takmičara i 70 zemalja, da li su umeđu vremena promijenili? Tačno u glavu, da. Tačno u glavu. 6700. 6000 je u individualnim trkama polomaraton, maraton, 850 je maratonaca, ostali su u polomaratonu i 700 je učesnika štafetne trke. Rekordnih 170 ekipa, tako da je fantastično. 1200 stranaca će učestvovati na ovoj trci iz 70 zemalja sveta sa svih kontinenta. Već ste već najavili gostujući u našem jutarnjem programu da će ovo biti i elitna trka, s obzirom da imamo 7 takmičara iz Etiopije, ukoliko ne grešim. Od tada se promenila brojka, bit će ih više i bit će borba Kenijaca i Etiopljana na ulici ovog grada, tako da će biti fantastična jedna trka i polomaratonska i maratonska. I šta je za vas najveći izazov u nedelju? Šta je sad još ostalo? Naprimjer, koliko nam je još ostalo dok je nedelje u 7.8. Sve je spremno, sad očekujemo, zapravo svi željno čekamo subotu u ponoć da bismo mogli sve to da postavimo na ulici i start i cilj i da sredimo trasu. Tako da to je nešto što nas fizički očekuje da se iznese na ulicu. Sve ostalo je spremno. Da vidimo se da li su spremni neki od polumaratonaca, ako ne grešim. Vučko, ja sam začuo, dok je sad ovde pričao, direktor, začuo sam Markova u, kada je čuo ko je sve konkurencija na ulicama Beograda. Ti si prošle godine trčao polumaraton. Pa da, svi smo. Svi ste, znam, da li ove godine... Pa nisam se takmičio sa Etiopljanima. Pa to hoće pitam, da li neko preskočio rang ove godine pa trči 42 km. Ja ove godine, da. Ultramaraton. Ti stvarno trčiš 42 km. Dobro. Ja mislim da je prošle godine baš nešto... Brzo nakon mene kroz cilj prošao prvi maratonac. Tako da bili smo baš spori prošle godine. Lagano smo išli. Valjda će biti jače. Na prošle godine ste isprobavali teren sa Divac. S kakvim očekivanjima ove godine izlaziš na start? Pa ja nemam nikakve očekivanja, ne jurim nikakvo vreme. Mislim, volela bih da budemo malo brži nego prošle godine. Mislim da smo fino spremni ove godine. Možda smo čak i malo bili spremni prošle godine. Pa možda fizički. Prošle, ali ove godine u alimentovu smo ove godine najjači. Tako da, drago mi je što idemo svi zajedno i mislim da će da nam bude super, zato što uvek je lepše u društvu. Sad me zanima, Marko, kad kaže Iva idete svi zajedno, to znači pratite se, niko ne zaostaje ili... Pa, ne znam kako će biti. Ne baš. Vidjet ćemo, ne znam. Mi krenemo svi zajedno, onda prošle godine sam se ja malo odvojio od njih. Da li će ove godine biti... Da li si zaostao za njima ili su... Ne, malo sam bio ispred. Ali ne znam, stvarno bez njih ne bih nikada ni krenuo da trčim. To ne bi bilo to. Mi se zajedno spremamo, zajedno treniramo, tako da... Bez njih ne bi ništa mogao. Vučko, kako ste uopšte došli na ideju da izdvojite dodatno vreme pored svih proba i obaveza koje imate i da se posvetite pri prošle godine pripremama za maraton? Sad je to već negde ušlo. Pa moralo je. Moralo je zato što je to bio beg od... Vi ste zapravo bežali od problema. Zapravo da. Zapravo naš početak trčanja je bio beg od ove surove stvarnosti. Nekako u nekim down fazama smo pobegli u trčanje. Pobegli u trčanje vas je spaslo. Jeste, Boga mi da. Pa to je on besplatna psihoterapija koju sebi može svako jutro da obezbediš. Sad, Iva je rekla da niste se baš nešto proslavili sa vremenom. Pa koje vreme je bilo, Iva, prošle godine? Prošle godine smo trčali jedno 2.20, 2.15, 20. Nije to uopšte loše vreme. Nije loše, direktora, koliko najsporije može da se... 6 sati. A polumaraton? Šta se to limit trke, zato kažem da je to najsporije, da. Ali 2 sata i 6 minuta, sasvim jedan fin tempo za rekreativca, pogotovo ovako mlade ljude, 6 minuta po kilometru.
kad se neko lepo spremi. Znači, to je zapravo rekreacija koja traje tokom nedelje dva ili tri puta i to je vreme koje je potrebno da se istrči jedan lep polomaraton. Da li, Marko, dva ili tri puta koliko ste se sad, na primjer, za ovaj maraton spremali? Ja sam video Aleksandra i tebe trčiti, Ivu do duše nisam video ove godine na fotografijama ili baš nije prizor da se fotografišeš? Ne. Ja sam ove godine malo sam, trčala sam i sama dosta zato što mi je prijalo. Pa onda nisam uhvatila te fotke, ali trčali smo i zajedno, nego u posljednje vreme sam se ja nešto osamila sama sa sobom. Isto što kaže Vučko, za glavu malo da sebi pomognem. Kako ste se spremali, Marko, ove godine? Koliko? Pa svakog dana smo mi trenirali. Sad, da li je to bilo trčanje ili neka druga vrsta treninga, ali to je bio svakodnevni trening. Ove godine nadamo se da ćemo istrčati ispod dva sata malo. Tako da sada znamo šta nas čeka, znamo gde su te prelomne tačke, te krize. Najžešće jednom kad se prođe kroz to, čini mi se da će biti lakše. Mislim da sad bolje taktički možemo da se pripremimo za trku, ali svejedno hoću da kažem da je to najpozitivniji događaj koji se dešava u gradu, jer taj nalet pozitivne energije kad 7000 ljudi dođe s istim ciljem, svi su radosni, niko nije nervozan, niko nije nesrećan, tako da svima preporučujem da dođu ili makar posmatraju sa strane ako neće da trče, a sigurno će se onda sledeće godine i priključiti trkačima, jer taj nalet pozitivne energije stvarno nadahnjuje. Kako rekao? Stvarno, to trčanje postalo neki porok, tako da ako ljudi... Znači, malo preterujete. U ovim stvarno ludim vremenima svi smo tako plodno tle za neke poroke, tako da je ovo najbolji mogući porok koji ljudi mogu sebi da dopuste. Jer to stvarno, pogotovo ta manifestacija, maraton, to je nešto stvarno, svi slave život. I oko staze i na stazi, to je nešto neopisivo. To prosto mora se doživjeti. To mora da se doživi. Mislim i generalno sa trčanjem uopšte, jer eto, ja sam recimo bila među ljudima pre nego što sam krenula da trčim, onim koji su kao, o, kako ću da trčim, baš ne volim trčanje. Sa strane gledeći to najdosadniji mogućnost. Da, najdosadnija aktivnost, trčiš. I međutim, ali to, mislim, ja nažalost pokušavam to i danas nekim mojim prijateljima da objasnim, kad mi to kažu, trčanje je stvarno, moraš da probaš da bi shvatio, ali da probaš ono da probiješ, da nije samo jednom, dva put i kad probiješ, shvatiš da je to stvarno tako, zapravo jedna vrsta meditacije, stvarno vrsta meditacije. Ako nastavimo ovako, naterat ćemo njega da... Dačo, vidi! Znači da istučim iz ovog razgovora. On je nekako se meni probio. Mislim, kuće, spitaj me, sad vi svi ste tako puni energije. Sad ne znam kako ste reagovali jutros kada ste videli vremensku prognozu i danas 30 stepeni. Verujem da ste razmišljali o tome. Sad smo pričali o tome. Biće pakleno vruće, ali šta da radimo? To otežava stvari, tako da će nas sa druge strane to još više ojačati. Ta kriza, Dačo, kad je na 19. kilometru na Brankovom mostu, kad svaki damar u telu ti govori da staneš, a ti nastavljaš dalje i posle toga si pa da, ja sve u životu mogu da pobedim posle ovoga. Mnogo lakše kroz život se ide, čini mi se, i mnogo lakše pobeđuješ stvari kad nekako sam sa sobom pređeš te psihičke krize. I strpljenje. Trčanje baš gradi strpljenje na svim poljima, posle životnim koje nemaju veze. Evo, Marko je baš dobar primjer. Jedan jako strpljiv čovjek. Potpuno drugačija logistika dana ako istrčim ujutru i ako ne istrčim. Ako sam istrčao, logistika, kako upravljam dnevnim rutinama i to je potpuno neki drugi doživljaj. Pa mi pre svake probe idemo na trčanje. Zdravko, da se ja požalim vama. Ali kad dođe ovdje pričaju o predstavama, izlačim im jedva ovaj reč iz usta. Sad ovdje sam postavio dva pitanja sa papira i to je to. Čuo si lepo. Znači, u 4 ujutro ideš da treniraš i u 5 si u programu. I u 5 sam u programu. I sve je strava. Kad smo već kod te satnice ovog puta, 35, 8 časova je start. To je pomereno. Tako je. Pomerili smo malo zbog vremenskih uslova koji nisu baš najpovoljniji za trkače, zato što je očekuje se 26-27 stepeni, ali puno okrepe će biti na stazi, puno vode, puno elektrolita, šmrkova, tuševa, tako da ono što smo mi kao organizatori mogli da obezbedimo, uradili smo. Eto, preporuka je da se zaista da slušaju svoje telo i da ne preteruju i da ne idu preko granice svojih mogućnosti i uživaće sigurno. Vas su moji gosti pitali odmah ovde pre početka razgovora šta jeste, kako početi dan, kako doručkovati. Sad ne možeš na prazan stomak, sad ne možeš da se napiješ vode.
Evo sad smo pričali, znači da se danima pre maratona telo puni ugljenim hidratima, zato što je to nešto što je najbitnije za izdržljivost na trci. Znači peciva, pekara. E, sad smo već negdje se... E, tu se vraćamo. Sad možemo da pričamo. Sad možemo da pričamo. Maratona da mora jedu pekara. Pice, paste, lepota. Tako je. A pričali smo o tome da ne treba opteretiti stomak rano ujutru. Ono što sam ja od maratonaca naučio kad sam u svojim pohodima trčanja maratona bio, je da se ujutru pojede, recimo, malo pre smo pominjali, neki dvopek sa džemom ili sa medom, znači dva slatka parčeta i jedno samo tako parče sa puterom i jednim tankim listićem trapista. I to je fantazija, kombinacija slanog i slatkog, dovoljno energije za trku, a ne opterećuje stomak. Za neko ako prvi put sada izlazi na start i trčeće tih 21 km, koji je glavni savjet? Vežbalo se, treniralo se prethodnih mjeseci, kako da ne izgore ti u želji? To je to. Ona masa povuče, to je upravo malo pre Marko rekao, znači onaj adrenalin koji te pokrene sa starta, eto, ne izgoreti samo u startu. Za sve ono što ste se spremali mjesecima unazad, znate već u glavi kakav je pace koji očekujete i ne dajte da vas pogura masa, ne trkate se ni sa kim, sami ste sa sobom. Upravo ono što ste govorili na treninzima, fokus, vaša glava i tempo koji ste zacrtali, pratite ga i to je to. Tako da na taj način ćete uživati. Ako se pretera u startu, onda je posle teško. Da li vam je glava spremna i kad je vama bila kriza prošle godine? Sad Marko kaže 19 km Branko. Ali bilo i pre toga, da. Evo, nek pitajte njih. Ima kriza, da. 5, 7, 12. Ja sam na 5 već. I vi je na drugom. Meni je bukvalno krenula kriza prošle godine. Odmah posle Brankovog mosta i ja sam razmišljala kao... Da samo stanem. Ivo, nema vode pre 5 km. Da, pritom nema vode. Tek je na 5. Da, na 5. I ja sam kao... Bumnjari su na 5. Ne, oni su malo pre. Oni su pre na 5. Bumnjari su pre. E, ali da, to je jako važno. Onda nam je svima, ja mislim, bila kriza Most na Adi. Da, da, da. Most na Adi je ubedljivo pakao. On je uzbrdo 4 km od 12. do 16. uzbrdo. Da, pritom shvatiš da moraš da se vratiš. Znači, da pređeš i da se vratiš, što je agonija. Ali mnogo znači, to sam htela da kažem sad svima ljudima koji gledaju da dođe da podrže, jer toliko znači ta podrška kada ti u nekim kriznim situacijama bilo ko priđe i samo ti kaže možeš, ono, bravo, imaš još malo, ajde. Pogotovo da Kneza Miloša, da Kneza Miloša. Da, da, dođite ljudi. Ja sam trčao i pored prolazi jedan na bajsu i onda mi je neku psovku, ali ono, baš je ono izletilo kao ajde i psovka i ja kao u takvim okolnostima ti čak i psovke dobro zvuče. Kao to. Nemoj da se iznenadi sad u nedelju kad ti dođe ljudi. Ja volim kad me muče. Psujte Aleksandra Vučkovića. Volim kad me muče. Ako ga sretnete sve mu najgore. Ne, ja samo radim. Napredujem samo kad mi se govori loše. I ovo i reditelji, ovo je Vučko. Oni su me to i naučili. Ovo je traume. Ali kakav je osjećaj kad trčite kroz cilj? Poslednjih 200 metara je ono najveći šprint. Imaš osjećaj kao da možeš sad i ceo da istrčiš. Taj nalet, ono, Marko je prošle godine krenuo mu suze. Ja sam plakao. Ja sam plakao kada sam istrčao. Nisam mogao da verujem, to je kao nešto najveće što sam u životu uradio. Ma shvatiš zapravo koliko mi sebe ograničavamo, koliko... A ovo nešto... Nekih emocija, svašta prođe kroz tebe. Ovo nešto što smo mi ubacili nekih... 4 puta nedeljno trčanje po 5 km je zapravo nam obezbedi to da istrčimo 21. Gde sam ja? Nisam znao da mogu da istrčim 5, a kamoli 21. Da, i šta ste radili posle taj dan? Završio se maraton. Imali smo predstavu. Igrali smo predstavu. Vučko i ja smo igrali predstavu. Imali smo neki, ja imam neki blagi čučanj u predstavi. Sjećam se da mi je to bio pakao posle polumaratona. I onda posle, što smo radili posle? Išli smo na doručak. Posle smo otišli na doručak i sedeli 3 sata i onda nismo mogli da ustanemo. Nismo mogli da ustanemo, da. Pratit ćemo se sa Darkom, što moramo da istaknemo. Vraća se na naše veliko zadovoljstvo trka i zadovoljstva ove godine. Hvala Bogu, da. Posle 2 godine najmasovnija trka organizacije Beogradskog maratona vraća se na ulice i
Međunarodni dan porodice je u nedelju i evo opet koristim priliku da pozovemo što veći broj ljudi da se to jutro probude sa pozitivnom energijom kakvu i mi sada šaljamo i da izađu i da podrže aktivno kroz učešće u Trci zadovoljstva i isto tako kroz podršku svim maratoncima i polumaratoncima duž staze. Znači, sve je spremno, samo izaći i sad naučili smo kome kažemo možeš, moraš, gde je Marko, je Branko, most. Naučili smo i ovaj deo što svako voli različite, smo ljudi Vučko, svako od nas voli različite stvari. Sad i naša zapravo firma, portal Nova.rs, učestvuje u štafeti. Tako je, sve znam. Tako da ispratit ćemo sve. Da li smo nešto zaboravili da kažemo? Zaboravili smo tebi da damo majicu. Može. Izvinjavam se, pošto moja sestra ovo gleda, samo da je pozdravim jer je ona prošle godine bila sa nama. Evo, ovo je kamera. Ćao, Anja. Ona je prošle godine bila sa nama, ove godine neće trčati, ali samo želim da je pozdravim, da je kažem da će nam nedostajati ove godine, ali sledeće je tu sa nama. Da, ona je ozbiljan bio stub. E, pa ne, ja sam ono što sam ja uspeo da saznam jeste da je Anja bila najspremnija od svih vas prošle godine. Stub. Ona je bila stub. Draga Anja, pazit ćemo ih i bez tebe. Pipnite svi po jedno pa da ga zarazimo. Pipnite po jedno pa da ga zarazimo. Sad treba pipnuti. Ne, da vidimo. Hvala, najbolje. Dobro, došao si sljedeće godine da trčiš sa svima nama. Šta se kaže trkačima pred... Ajde! Možeš ti to. Možete vi to. Bip, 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 bip.